Poštovani sugrađani, dragi gosti, dobrodošli na otvaranje ovogodišnje kulturno-propagandne akcije Mesec knjige, koja se po 52. put održava u našoj sredini. Kontinuitet je bio prisutan, nikada nije bilo kontakt. Iz godine u godinu u jesenju termin. Kao što je uvijek bio običaj, prvi deo programa pripada likovnom stvaralaštvu. Meni je drago da su oni pozvali u galeriji kulturnog centra ime organizatora manifestacije i domaćina, kao i u ime umetnika koji je večeras ovde pred nama izlaže. Naš dragi gost, ne samo sada, već i nekoliko puta do sada, a urednica je bio buduće, je gospodin Milorad Rađenović, koga svi znamo, Martin Kuđeni. To je naravno ovaj gospodin ovdje u pravom delu pored mene. Kuđene pored mene. O stvaralaštvu Milorada Rađenovića i priliku da otvori ovu izložbu imaće akademski slikar, Nebojša Vasić iz Sombora, a ja vas posjećam, znači da je ovo prvo polovreme večerašnjeg programa, a drugi deo programa u 19.30 u koncertnoj sali muzičke škole, gde ćemo prikazati knjigu koja je dobila Ninu nagradu kao najbolje godine. Da vam ja ne uzimam puno vremena, reč ima gospodin Vasić. Ja želim prije svega sve da vas pozdravim. Evo je moje prvo predstavljanje vašem gradu, vašoj galeriji. Ono što je zaista za respekt, mogu da kažem da zaista je malo i sredini, a toliko ljudi na jednom mestu, na jednom svečanju, jutro na jednom događaju, nisam imao često prilike da vidim. Ja vam se ovako u tome jako zahvalim. Znači. Prvo, da se zahvalim svima vama, što ste ovako došli u velikom broju. Drugo, da se zahvalim domaćinima, da su mi omogućili ovaj prostor da izlažem. Da se zahvalim mojim inicijatorima i selektorima, gospodinu Milenku Dujši i Nebojši Vasiću i na ovim lepim rečima da me je tako podigao kao stvaralaca. Ali ja mogu da kažem ovako da ove crteže što sad gledate, jesu nastali pod jednom specifičnim okolnostima boravka na Svetoj Gori. Za 21 dan otišao sam svi 20 manastira. 17 sam svojom rukom na neki način obeležio. Nevreme i kratkoća boravka nije dala da se napravi više od 104 crteža. Ja mogu da kažem nešto. Crtež je bio prvi oblik rada s kojim sam počeo, jer zbog svega olovka je bila najbliža da se može njom raditi. Nešto da kažem, svi ovi crteži nisu napravljeni ni jedan u ateljevu. Svi su napravljeni na kolinima, na nekom podzidu, na nekoj steni ili možda na peščanom žalu, ako sam bio na odmori. Mogu da zahvalim sam bespokojnom novinaru Radivoju Radi Kovačeviću iz Ilustrovane politike, što me je odveo tamo. I ko tamo nije bio, ne može da shvati šta je to Hilandar. Da sednete na jedno mesto i da crtate tokom dana isti motiv, u zavisnosti od kretanja sunca, senke, svetlo daje novi crtež. A da ne kažem da se hoda kao što sam ja uradio, ja sam moje Adidas patike poravnio jer sam prešao negde između 80 i 100 km pešaka od manastira do manastira da bi stigao da zabeležim i vidim. Eto, toliko. Ja vam kažem, ako neko ima šansu da ode, neće pogrešiti da doživi, jer o Hilandaru je i snimljeno i nacrtano i u savremenim medijima prikazano mnogo, ali dok tamo ne uđeš,
nisi to doživio punim svojim.